Dobro jutro. Dobro nam došli na početku ove radne sedmice u Prve info. A pošto se po jutru dan poznaje, ostanite sa nama sve do 8.30. Dobro jutro, Jovana. Dobro jutro i sa moje strane. Lepo si ovo rekla. Ako se po jutru dan poznaje, onda će dan biti jako lep. Danas je ponedeljak, 15. april i ne znam da li si to juče videla da je od kompletne istorije merenja temperature juče bio najtopliji 14. april ikada u Srbiji, a verovatno će i ovaj 15. da pokuša da obori sopstveni rekord. Jer, kako kažu to meteorolozi, živa u termometru doseže 31 stepen. Da, verovo ili ne? Da, da, i to 15. aprila. 15. aprila, tačno. Pre nego što krenemo sa našim programom i sa našim temama i razgovorima, da vidimo najvažnije vesti. Bile su ovo najvažnije vesti, brze vesti, kako ih mi zovemo. Najbrže moguće, ali tačne i vrlo informativne na jedno mesto, onako kratko, ali dobiješ sve što ti je potrebno za jedno jutro. Nadam se da ste skuvali kafu, kao i mi. Ćemo te vesti sad malo da proširimo, je tako? Da, a pre toga samo da podsjetimo gledaoce da mogu da nam pišu na broj telefona 064-84-82-497. Nikako da naučim taj broj telefona. Naučit ćeš. Pa stalno moram da gledam i da bacim. Ja sam dugo čitala, iako sam znala, nisam bila sigurna. Ali dobro, valjda mi niko neće zameriti. Pa sve kritike, pohvale, sugestije nam šaljite na taj broj telefona. Pa i da zamerite Miliju što ne zna broj telefona na pamet, slobodno možete. Sva što meni zameraju pa mogu da mi zamere i to nije nikakav problem. A šta idemo mi dalje? Kako idemo dalje? Hajde da predstavimo naše kolege za početak. Oni nas čekaju. Znači idemo da komentarišemo šta se to umeđu vremenu objavilo na našem portalu Informer. A svašta nešto je bilo. Turbulentan vikend za nama. A o tome svemu pričamo sa Nemanjom i sa Pavlom. Dobro jutro. Dobro jutro, kolege. Dobro jutro, kolege. Kako ste? Mi smo odlično. Verujem da je i Nemanja, ali tako? Tako je, tako je. Dobro, Nemanja jeste odlično već nedeljama i mesecima. Njegova rubrika je prepuna sadržaja. To sad je jedna apsolutna istina. Ja mislim da će Nemanja da odmori kada i svet malo odmori. A to je nikad. Pa ne znamo, možda će malo da se stvari dovedu u neku ravnotežu. Šta ti misliš, Nemanja? Pa kad god se neke stvari dovedu u ravnotežu, negde drugde se ta ravnoteža poremeti. Tako da za nas će uvek biti posla, uvek će imati šta da se izveštava. Jednostavno takva je dinamična rubrika i jednostavno tako diktiraju dešavanje u svetu, šta ćemo da pišemo, čime ćemo da se bavimo. Ja bi iskreno i volao da se bavim malo vedrim temama, malo ovako propošnim, što bi rekao Mili, i zanimljivim, ali jednostavno, evo, nemamo daha od svih ovih svetskih dešavanja. Eto, čim smo mislili da se nešto malo primirilo da... Da, evo, naravno, nastavljamo da pričamo kakva je situacija na relaciji Izrael-Iran. Pa, izgleda da neće biti sada nekog jačeg odgovora trenutno Izraela. Juče smo dobili vest da se Benjamin Netanjahu, izraelski premijer, dogovorio sa američkim predsjednikom John Bidenom da Izrael ne iskoristi sav svoj potencijal koji može u tom odgovoru na Iran, već da se strpi. A onda smo videli izjave nekih izraelskih zvaničnika da će biti tog odgovora, ali da će on doći u neko pravo vreme i da će da bude jednostavno direktan i da će se znati šta tačno uništavaju, šta gađaju i ko će biti meta. Opet i to najavljuje jednu veću eskalaciju ako zaista krenu po tom planu. Samo, eto, kažem, hvala Bogu da nisu odmah naglo reagovali na ovo, jer da jesu, onda bi to bio zaista sveopšti rat na Bliskom istoku. Dobro je, znači misliš da ipak Izrael neće krenuti? Pa za sada neće, ali eto... Mislim, tamo situacija ne može da se stabilizuje na duge staze. Trenutno da, ali na duge staze teško. Pa ne može, jer... Je jako duga istorija sukoba i problema. Tako je, teško je razumeti te razlike. Videli smo koliko je brutalan taj rat u Gazi, videli smo koliko je bio brutalan prvo napad Hamasa na Izrael,
kada su ubijali decu, kada su klali ljude bez ikakve milosti i onda posle koliko su Izraelci bili nemilosrdni u svom bombardovanju, uništavanju, razaranju svega, ubijanju civila. Ja ne vidim kako može u takvom jednom ambijentu sa takvim politikama, sa takvim i sa takvim odnosno snaga da dođe do nekog mira. Tu jedino mogu da neke velike sile poput Amerike, poput Rusije da malo utiču, ali opet koliko god oni da utiču, to područje će uvek biti podložno nekim eskalacijama, podložno novim žarištima. Koliko god da se primiri, opet ako nekome odgovara, uvek se može Bliski istok zapaliti. Svi su mislili, eto, Bliski istok će se smiri kada je Amerika izvršila invaziju na Irak, na Afganistan, sad će Amerika tu da uspostavi red, onda je krenulo još gore. Posle toga Amerika se na kraju povukla iz tih nekih delova, onda je došao, jel te, došla Islamska država, pa se Amerika vratila, pa je opet nastao sukob, pa znamo Arapsko proleće. Jednostavno, veliki interes se tu sukobljavaju, pogotovo, mislim, prevashodno zbog prirodnih resursa koji se tamo nalaze, zbog nafte, zbog gasa. A šta misliš, Nemanja, da li bi Iran kad tad povukao ovakav potez i da nije bilo napada na ambasadu? Pa pitanje, do sada nisu. Do sada nisu, imali su napade kada je Hezbollah napadao Izrael. Dakle, iranska paravojska koja funkcioniše u ovom Libanu, a i takođe i Siriji, ali nismo nikada imali direktno napad sa izraelske teritorije na Iran. To se nije desilo još od antičkog doba, još od onih ratova Persije, Vavilona i ostalih protiv Judeje. Nismo imali ovakav napad direktan. Kažem opet, dobro je i hvala Bogu što Izrael, što je neko tamo imao razuma, pa nije odmah odgovorio na sve ovo, jer bi onda to, ne bismo videli kraj toj eskalaciji, ali ne isključujem da će Izrael da odgovori, ne isključujem da nešto u narednom periodu, da su sada samo primirili, da su rekli hajde da vidimo prvo šta se kod nas desilo, da vidimo šta je kod nas zakazalo, ove rakete što su prošle. E sad, Iran je mnogoljudniji, to nema šta. I već je površinski zemlja, a kad bi se vojno odmeravale snage, šta misliš? Pa da, ali postoji jedna jako bitna stvar. Iran nema nuklearno oružje. Bar zvanično nema. Bar zvanično nema, dobro si to rekao. Da, bar zvanično nema, ali mislim da i realno je. Mislim da Iran ima nuklearno oružje da bi se to malo drugačije ponašali na Bliskom istoku, ove neki Amerikanci, Izrael. Mislim da oni zaista trenutno nemaju to nuklearno oružje i naravno Izrael i Amerika rade sve da ih spreče u tome. Izrael naravno ima misli, pretpostavlja se negde oko 300-400 nuklearnih bojevi glava i moćne rakete i Erihon koji mogu da ih isporuče gotovo bilo gde na Bliskom istoku, a i šire. I mislim da tu jednostavno Izrael, iako je manji, iako ima manje stanovnika, da to odnosi prevagu, jer Izrael takođe ima i onu, podsjetit ću, Samson opciju, dakle, opciju da unište jednostavno sve oko sebe ako dođe u pitanje njihova državnost, opstanak njihove zemlje. Da li može Iran da se s tim nosi? Pa i može, Iran se modernizuje, Iran napreduje, ali pitanje je opet u odnosu tih snaga koliko Iran može na svoju stranu da privuče zemalja Bliskog istoka. Dakle, imamo sukob isto i na relaciji, to jest imali smo Saudijska Arabija, Iran. Hoće da bude glavni među muslimanskim zemljama na Bliskom istoku i sada kao da imamo neki dogovor Saudijske Arabije i Irana, videli smo neke poteze, počeli su polako da se zbližavaju i opet, verovatno i tu u Izraelu upaljen alarm zbog takvih dešavanja, jednostavno gledaju da naprave neki razdor na Bliskom istoku, jer to je njihova politika, oni ne mogu, mislim... A da li će Iran nastaviti da finansira Hamas? Pa, hoće. Pitanje je da li tu samo Iran finansira, ko to sve finansira? Mislim, neka oružja iz Ukrajine su se pojavila
kod Hamasa, kako je to došlo i to ne oružja ruska nego zapadna. On transparentno finansira Hezbollah, ali Hamas se ne zna. Pa tako je, ali pitanje je opet kako i nas sada, tu ima raznih i teorija zavere, kako je nastao Hamas, da li Hamas napravila je izraelska služba kao protiv težu Fatahu, Jasera Arafata, da bi napravili opet razdor među palestincima. Ali opet ponavljam, to je jedan način izraelske odbrane. Oni ne mogu da se brane vojno toliko. Imaju jaku vojsku, ali koliki je Izrael? Jako mali. Mislim da je Izrael... I okružen tom arapskom ligom. Da, Izrael je veličine, mislim, Vojvodina, ako možda malo manje. Okružen je neprijateljima i oni jednostavno, to je njihova ta doktrina odbrane da se brane van granica svoje države zapravo. Tim ubistvima tih generala koji su, moćni generala koji rade za, jel te, njihove protivnike, onda tim nekim sabotažama, raznim bombardovanjima, jednostavno svim tim operacijama koje kao po njihovom mišljenju sprečavaju da rat dođe na tlo Izraela. I opet moramo, koliko god to je po međunarodnom pravu nije dozvoljeno, koliko je i to zločin, opet moramo da i razumemo takav način, jer oni tu nemaju neku drugu opciju nego tako da funkcionišu. Međutim, problem je to njihov odnos sa Sjedinjenim Američkim Državama, koliko oni zaista nekad rade u svom interesu ili koliko nekad moraju da ispune ono što Sjedinjene Američke Države traže od njih, kako bi, jel te, održali taj odnos i kako bi obezbedili finansiranje i vojnu pomoć Sjedinjenih Američkih Država. To prevashodno govorimo o arapskom proleću, kada se ono sve dešavalo, one razne revolucije koje je podržavao Izrael, bombardovanje trupa Bašara al-Asada koji su u tom trenutku borio protiv Islamske Države. Dakle, zaista neki nerazumni potezi. Sad kad kažeš Bašar al-Asad, zahvaljujući Rusiji, Sirija je opstala u građanskom ratu tolike godine, ali ovog puta reakcija Rusije je izostala. Pa imali smo, Rusija nije ni toliko izostala, Rusi su rekli... Ali bila je mlaka i blaga, za moj pojam. Da, ali Rusi su rekli ono što niko nije, rekli su, pa dobro, ovo je sve po međunarodnom pravu, ništa ovo nije zločin što je napravio Iran, jer ste vi ubili njihova dva generala u Siriji, napali ste njihovu ambasadu, uništili ste, ovo je odgovor. Da, kao odnosno, da. I na koji oni imaju pravo, to je Rusija saopštila i u Savetu bezbednosti, na sednici, tako da pitanje je sada zašto su izostale reakcije nekih drugih tu islamskih zemalja na Bliskom istoku. Mudro ćute neki islamski zemalja. Pa da, čak Jordan, na primjer, Jordan je obarao rakete. Čekaj, on je u stvari zatvorio vazdušni prostor. Pa je otvorio juče. Zatvorio, da, mislim, svi su oni zatvorili, jel te, zbog bezbednosti, zbog svoje avijacije, ali su posle otvorili, međutim, Jordan je jedina tu islamska zemlja koji je zapravo barao rakete i dronove koji su leteli preko njegove teritorije, što je čudno jer Jordan, dakle, ta zapadna obala koju sad Palestina drži, mislim, Palestina zvanično po rezoluciju Ujedinjenih nacija, ali okupirana od strane Izraela, to je nekad bila jordanska teritorija koju su oni, koju je Izrael oteo od Jordana, posle je Jordan pristao da se to da Palestini. Opet, čudna jedna situacija. To je opet i rezultat izraelske diplomatije tokom godina. Oni su hteli da nekako sa Egiptom i sa Jordanom da reše probleme, da nekako ne budu okruženi neprijateljima, nego da imaju neki oslonac tu na Bliskom istoku. A opet imamo sa druge... Ali ne vredi, nisu omiljeni ni tamo. Na Bliskom istoku, ali nije u svetu. Politički da, ali narod nije za to. Vidimo, sad se neki bune isto u Jordanu, bune se u Egiptu, gde je odgovor Egipta, zašto Egipat se nije uključio sve ovo. Jednostavno, tenzije su velike i opet... Sada mislim da je iranski predsednik Ebrahim Raisi, ako se ne varam, da je on rekao Jerusalim će opet biti muslimanski. Jeste, napisao je to na mreži X. Da, Jerusalim će opet biti muslimanski. Opet i to govori o tome koliko je njima važan i bitan taj grad. To on je bitan za sve tri velike
religije, dakle i za islam i za judaizam i za hrišćanstvo. Međutim, šta je tu posebno za islam, naravno džamija Al-Aqsa, oko koje se uvek dešavaju neki sukobi, gde uvek može da izbije. Videli smo slavlje palestinaca ispred te džamije upravo. Pa videli smo slavlje, da. Pitanje je sada koliko sad treba slaviti, koliko je ovo neka pobjeda ili koliko je ovo zapravo uvod u neke veće sukobe. To niko ne zna. Ti jadni palestinci, ja zaista ne znam šta je njihova perspektiva tu. Kao da je ova vlada Izraela rešila da ih potpuno etnički očisti, da ih gurne u ove ostale zemlje, evo oni su vaš problem, a mi ćemo ovde napravimo državu Izrael i da dovedu i međunarodnu zajednicu pred svršen čin kao nema više Palestinaca, zašto mora se formira palestinska država, niko neće tu da živi, pa neće naravno kad su porušili sve živo i kada ne postoje uslovi za normalan život. A niko to ne osuđuje, dakle, hoće nas da osude za neki navodni genocid u Srebrenici, a ovde ceo jedan narod brišu sa tog prostora i nikom ništa. Bukvalno se briše sa lica zemlje, kako kažeš, da. Dobro, dobro, Nemanja, da pređemo malo kod Pavla, na njegov deo. Posle ovih teških tema i sveta, pa niko tebe nije lakše, da se ne lažemo. Pa nije lakše, ali ajde, kako se zove, da počnemo. Ja bih počeo sa vremenskom prognozom. O, dobro je. Može. Malo da pravimo balans. Neočekivano, dobro je. U suštini, evo, danas pravo letnje vreme, temperatura do 33 stepena, ali zato od sutra kiša, pljuskovi, grmljavina, kaos. Tako da pripremite se nigde bez kišobrana, što bismo mi sa portala rekli. Čekaj, ali sutra uveče, nije preko dana. Nije preko dana, ali svakako od sutra zvanično kreće, tačnije od 17. aprila će kreće. Kreće jesen, šta? Pa otprilike. 17. aprila zvanično kreće jesen. Bilo nam je leto. Ali neće to biti ništa strašno. Znači, to su neke onako niže temperature sa povremenim pljuskovima, što je okej skroz za april mesec. Prijaće i malo kiše, red kiše, red sunca, bit će nam super. Ma da. Ajde da vidimo što još ima na društvu. Kolege sa društva su bile jako vredne. Evo, ako danas Srpska pravoslavna crkva i njeni vernici slave svetog Tita Čudotvorca, tako da, evo, svi naši čitaoci mogu da uđu kod nas na portal, da pogledaju o kom svecu je reč, šta kaže istorija, šta valja činiti danas. Na današnji dan, da vidimo još nešto sa... Nekako je bolje usvrnuti se na to što kaže Evanđelje nego šta činiti na današnji dan. Malo smo skloni tom pomodarstvu, ali dobro. Jeste. Evo ovako, izdvojio bih jednu jako zanimljivu vest, to je od juče za Informer. Aleksandar Šapić, gradonačelnik Beograda, izjavio da će pored udžbenika za decu grad Beograd obezbediti dodatni novac za roditelje, te tako će moći da kupe, na primjer, polovne knjige, a ostatak novca će moći da ulože u nešto drugo, što smatram da je zaista super za sve ljudi. Svi znamo da je septembar mesec onako kritičan za sve roditelje, pogotovo ako imaju više dece, ipak i knjige koštaju i cijela ta priprema za školu. Treba se pripremiti za školu. Grad Beograd je izdvojio 100 miliona za sve te tekuće potrebe, za sve te porodice. I eto, svaka čast za odluku. Pomoć uvek dobrodošla, posebno roditeljima sa decom. Hoćemo malo na politiku. Ajde. To se, sad je trenutno, približavaju se izbori, 2. jun. Opozicija se polako iz dana u dan, vidimo šta se dešava, oni se bukvalno, i tako ću da kažem, raspadaju. Kod njih vlada jedan sveopšti nemir. Kod njih u opoziciji je gora situacija nego u svetu. Tako da, evo, Dragan Đilas... Već je rasula. Da, svakodnevno se svađa sa ljudima iz svoje stranke. Oni generalno, i evo, i Ljiljana Smajlović i razni drugi analitičari politički i pričaju o tome da u suštini za predstojeći... Šta kaže Ljiljana? Pa Ljiljana kaže da njoj nije jasan zahtev da se spajaju izbori, da su izbori bili 17. decembra, da ona ne zna šta opozicija u stvari hoće, da oni nemaju nikakvu ideju, što jeste istina, oni nikada nisu izašli, nemaju nikakav plan, program za Srbiju, već se bave predsednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i pokušavaju na sve načine da ga onako, kako da kažem, da ga ponize, da ga
uruše, ali izgleda da im to ne ide baš od ruke. Takođe, Smailović je rekla da to što oni pričaju kako se dovode glasači iz raznoraznih gradova i prijavljuju se na beogradske opštine, da to i da je istina, a ona ne veruje, naravno nije istina. To smo mi na Informeru radili više puta, raskrinkali smo sve te laži. Da svakako taj broj građana ne bi promenio rezultat u Beogradu i da je istina. Eto, juče smo imali takođe jednu onako situaciju. Sad ću vam naći tekst da pustim ljudima da vide kolege. Da, ekskluzivno pogledajte snimak. Ministar u Vladi Republike Srbije, Đorđe Milićević, krenuo je u Jasenovac da položi vence, ali ga je policija, ta granična policija Hrvatske, vratila i dali su mu zabranu ulaska u Hrvatsku. Tu je ispao opšti haos. Dačić je uputio protestnu notu ili će tek da uputi Hrvatskoj. Jeste. Ovo nije prvi put da oni ovo rade. Koji je razlog i šta se krije iz ovoga, oni, ja ne znam, ali oni konstantno imaju nešto protiv Srbije. Da li zato što smo ih više puta demantovali da smo mnogo uspešnija zemlja od njih i da se mnogo bolje plasiramo u svetu od njih, pa su sad možda ljubomorni, ne znam. Ali svakako nastavit ćemo, pratimo situaciju što se ovoga tiče, jer zaista nije u redu. Koliko je ovo skandal, to je nevjerovatno. Niko u Evropi ne priča o ovome, da je ovo onako jedna vest koja će da prođe, koju niko neće da obrati pažnju. Tako je, ostala je samo na lokalnom nivou. Zamislite sad da Nemačka država zabrani, ja to ne znam, nekom jevrejskom zvaničniku da poseti logor Dachau, na primjer. Zamislite to, pa to bi pala vlada Nemačke, to bi se sve srušilo. Zamislite tako da se nešto, a vidimo, ovima je sve dozvoljeno, mogu da rade šta hoće. Jednostavno, licemerje Zapada, licemerje Evropske unije, iz dana u dan vidimo da nema kraja, nema limita i da jednostavno, ako je nešto protiv Srba, pa dozvoljeno je bilo što, bilo najsramnije stvari. Da li je moguće, Nemanja, da im uopšte nismo prioritet? Ili samo ćute? Jednostavno ćute zato što ne žele da to nekako izađe? To je jedna vrsta kazne za nas što vodimo jednu suverenu politiku, što naša država vodi suverenu politiku, što naš predsjednik Aleksandar Vučić neće da se povinuje njihovim nekim suludim zahtevima sa Zapada, da mi izvršimo samoubistvo, da uvedemo sankcije svim njihovim neprijateljima i da se jednostavno povinujemo i budemo njihove sluge kao što su neki u Evropskoj uniji. Pa ne samo nas, vidimo kako se odnosi prema ljudima koji su deo Evropske unije. E, to je zanimljivo. Neko je kažen što brani i što se zalaže za svoju zemlju, a drugi su nagrađeni poput Kurtija koji vrši teror. Pa tako je, tako je. Dakle, kako će se odnositi prema nama koji nismo deo tih organizacija, nismo deo trenutno Evropske unije, nismo deo NATO pakta i daj Bože da nikad ne budemo deo NATO pakta, ali kako se odnose prema Orbanu koji jeste deo NATO pakta, koji jeste deo Evropske unije, koji je uveo skoro sve moguće sankcije Rusiji, zapravo neke nije hteo, negde želi da za svoju državu izvuče nešto, kako se odnose prema Slovačkoj, prema premijeru Robertu Ficu koji je zaustavio isporuku vojne pomoći Ukrajini. Oni su do sada dali celu vojsku Ukrajini, nemaju više ljudi ništa, ovi i dalje traže nešto od njih i eto, drvlje i kamenje na njih dvojicu koji su radili sve skoro što je Evropska unija tražila. Šta onda mi da očekujemo koji smo van svega toga, koji želimo da ostanemo nekako ispod radara u ovim sukobima, da nekako prođemo neoštećeni, da vodimo svoju suverenu politiku. Pa da, dupli aršin. Tako je. Pa dobro, ni u suštini ne znam što hoće, na to smo navikli. Tako je. Srbije tu nekako poslednja rupa nasvirali što se tiče tih stvari šta nam sve rade, oni ćute, ali smatram da će kad tad pravda doći na svoje mesto. Pavle, šta se dešava sa slučajem Danke Ilić? Da. Evo ovako, mi svakodnevno izveštavamo, naravno, svi to znamo. Tamo je naša ekipa i dalje. Potraga za malo Dankom se i danas nastavlja. Ono što smo uspjeli da saznamo jeste da je njena majka skoro bila u Beogradu. Ona je žena trudna, nosi sina i konstantno priča kako Danke mlađi brat, stariji brat, ja se izvinjavam, konstantno doziva devojčicu i oni sada ne znaju da li da se raduju tom detetu ili ne, kako će se ponašati, pritom Danke nema. Kaže naslov da je živa, radovala bi se još jednom bratu. Policija i dalje traga za njenim telom. Evo, ja ne znam više, stvarno ne mogu da lažem ljude, ne znam koji je ovo dan.
ovo je jedna agonija koja traje i traje i ja se samo nadam da će što pre doći kraj svemu ovome i da će pronaći telo tog nesrećnog deteta koje je ubijeno ni krivo ni dužno od strane dvojice ludaka. Policija češlja svaki deo sela Zlot i atare sela, ali od tela ni traga ni glasa. Naravno, ubice i dalje ćute, ne žele da kažu apsolutno ništa. Oni su navodili nekih 20 lokacija. Policija je sve to prečešljala. Ja mislim da ne postoji kamen u tom delu Srbije koji policija nije podigla da proveri da nije tu telo male Danke. Čekaj, samo te pitam nešto, ako znaš. Reci. Da li oni za ovo maltretiranje policije šta rade sa ovim lokacijama, da li oni mogu da budu kažnjeni za to? Ne. Mislim, zaista ovo prevazilazi svaku meru. Za ovo prave budale od svih nas, i od nas, i od policije, i od cele države. Da svaki dan oni govore neku lokaciju, šalju ljude, to neko mora i da plati te ljude koji idu tu, koji to kopaju, koji to traže. Dakle, zaista, da li za to možda neka kazna da postoji? Ali Nemanja, vidi, iskreno sad pričamo. Kažeš, neko mora da plati te ljude što kopaju. Oni su ubili dete. Zadavili su dete od 20 meseci. Da li misliš da njih zanima novac? Pa ne zanima ih ništa, ali jednostavno, da li postoji neki mehanizam da sve ovo što su oni pravili budale celu policiju ovoliko, da i to nekako uđe u taj sudski postupak, da se i o tome priča, mislim. Ne znam, zaista. Ja se nadam da će oni svakako biti krivično odgovorni. Mislim, bit će svakako krivično odgovorni, ali dok se ne nađe telo, sve je to pod znakom pitanja. Oni su priznali, ima dosta dokaza. Kretanje njihovog automobila u trenutku ubistva, sve. Tako da policija verovatno vrlo dobro zna šta radi, a oni će kad tad morati da propevaju, što bi se reklo onako žargonski. Moraće da kažu ili će policija sama naći telo. Ali eto, mi se nadamo da će to biti što pre, da bi se za te roditelje, mislim, mogu da zamislim kako je tim roditeljima i toj majici koja je trudna, čeka dete, ovog deteta nema, ubijeno je. Hvala Bogu, sin im je vraćen iz hraniteljske porodice, morali su prosto da sklone dete od cijele ove priče, što podržavam apsolutno. Dete je sada kod njih i oni su, čini mi se, u Negotinu kod svojih prijatelja, više nisu u tom porodičnom stanu, jer kako je majka rekla, sve podseća na Danku i ne može da podnese da bude u tom prostoru, a da pritom ne zna šta je sa detetom. Da, strašno. Kolege, hvala vam za ovo prvo prelistavanje i komentarisanje današnjih vesti. Mi ćemo nastaviti koliko već na prvom kolegiju se bavimo drugim vestima i temama. A umeđu vremenu neka naši gledalci gledaju Informer, čitaju Štampano izdanje i skroluju portal. I skroluju, da, što mi volimo da kažemo. Hvala vam. Hvala. Hvala vam. Došlo je vreme za vreme, draga moja Jovana, da ti nama kažeš kako će danas biti vreme u glavnom gradu. Vrlo rado ću to obavestiti i tebe i naše gledalce. 17 stepeni trenutno na polju već, a ja sam se malo prebrojala, čak danas do 33 stepena, ne 31 kako sam rekla na početku. Da, prelepo. Prelepo. Ko voli. Leto u svom punom sjaju. Sjaju i jeku, možemo da kažemo, ali kako nam je rekao Pavle, ne zadugo. Ali, u Srbiji će danas biti pretežno sunčano i veoma toplo, vetar slab i umeren, najniža temperatura od 7 do 17, a najviša dnevna od 30 do 33 stepena. We'll be right back.
Čuli smo prognozu, sada je vreme da vidimo kakvo je stanje na ulicama grada. Pa s obzirom na to da je ponedeljak i da je pola osam, ili tako, 25 do 8, nije loša situacija na ulicama glavnog grada. Naravno, najveća gužva i da kažemo najveći broj automobila je na Gazeli, kao i obično. Terazijski tunel, Brankov most, lepo, prohodno, ide nekako, vozi se. To je bitno da se kreće. Vozi se, autokomanda takođe se kreće i opet po nekom starom pravilu, već smo nekoliko puta zaključili ti i ja, Trg Nikole Pašića, onako, baš opušteno. Opušteno, kada tamo vidimo gužvu, to je onda izuzetak. Da, tako da je to što se tiče stanja na ulicama glavnog grada. Ti voliš i da znaš kakav vazduh udišemo. Nadam se da nije u skladu sa mnom, danas nije dobro, nije crveni čikica. Nije u skladu sa tobom i nije u skladu sa tvojim kompletom koji si jutros obukla, ali kvalitet vazduha je dobar. Eto, ja opet kod mene u Zemunu prihvatljiv. Ali, dobro, znali smo i za bolje je izveštaj. I bit će bolje. Danas je 15. april i kraj grejne sezone. Trebalo bi da danas radijatori više ne budu topli, mada je to verovatno ovih dana na snazi, jer se to usklađuje sa... Ali vidiš sutra zahlađenje. Pa da, vidjet ćemo. Vidjet ćemo da li će radijatori... Znam, ali vidjet ćemo da li će radijatori da ostanu... Ali zvanično od 15. oktobra do 15. aprila je grejna sezona. Zvanični datum je, ali to sve zavisi naravno od vremenskih prilika. I od vremenskih prilika. A ne od datuma. Da, ne od datuma. I sada je ostalo da sa našim gledalcima podelimo izveštaj Automoto Saveza Srbije i da saznamo kakvo je stanje na putevima širom Srbije. Ajde da čujemo. Dobro jutro iz Automoto Saveza Srbije. Pojačan saobraćaj očekuje se unutar gradskih saobraćajnica, što je karakteristično za početak radne nedelje. Prohodnost puteva je dobra, međutim zbog radova na popravci i redovnom održavanju puteva na pojedinim deonicama vožnja može biti sporija sa mogućim kraćim zastojima, dok je na nekim potrebno koristiti i obilazne puteve. Na redu su informacije o radovima koje smo dobili od javnog preduzeća Putevi Srbije. Od danas do 20. aprila u vremenu od 8 do 16 časova izvodit će se radovi na pranju zidova tunelskih cevi Lipak, Železnik i Stražavica u smeru ka Nišu. Za saobraćaj će biti zatvorena zaustavna ili preticajna traka, a saobraćaj će se odvijati slobodnom saobraćajnom trakom. Takođe od danas, tokom svetlog dela dana, izvodit će se redovan pregled portala za saobraćajnu signalizaciju na deonici Novi Sad-Sever, petlja Novi Banovci u smeru ka Beogradu, pri čemu će za saobraćaj biti zatvorena vozna ili preticajna traka. Do 20. aprila, do 10 časova, izvodit će se radovi na rehabilitaciji nadvožnjaka iznad autoputa, zona petlje Velika Plana. U zoni radova saobraćaj se odvija preticajnom trakom, dok se na nadvožnjaku vozila naizmenično propuštaju. Radovi na održavanju ITS opreme izvode se danas u tunelu Predejane, pri čemu će u vremenu od 10 do 18 časova saobraćaj biti obustavljen kroz desnu cev smer Niš-Vranje, dok će se kroz levu cev tunela saobraćaj odvijati dvosmerno. Do 17. aprila radi se na naplatnoj stanici Aleksinački Rudnici, zbog kojih su zatvorena uključenja na autoput, dok su izlazi sa autoputa u funkciji. Alternativna naplatna stanica je Aleksinac. Radovi na redovnom održavanju izvode se na deonici Zrenjanin-Srpska Crnja u semaforsku regulaciju i uz neizmenično propuštanje vozila. A još danas izvode radovi na deonici Petlja Divci, Petlja Lajkovac. Shodno dinamici radova u dužini od oko 3 km, za saobraćaj je najpre zatvorena vozna, a saobraćaj se odvija preticajnom saobraćajnom trakom. Na našim putničkim terminalima, prema poslednjem izveštaju koji smo dobili od Uprave granične policije, trenutno nema duži zadržavanja od 15 minuta. Automoto Savez Srbije vozačima želi srećan put. Bio je ovo izveštaj Automoto Saveza Srbije o stanju na putevima, a sada je vreme za našeg prvog gosta i u naš studio došao je profesor dr. Mihajlo Rabrenović, analitičar, i sa njim ćemo razgovarati o temi koja potresa svet od subote na nedelju, tako bih nekako ja vremenski postavio taj događaj kada je Iran izvršio napad na Izrael. Dobro jutro i hvala na pozivu. Pa kako vi vidite nastavak situacije na Bliskom istoku? Da vidimo tako opšte. Pa eto, meni se čini da je to jedan u nizu konflikata koji potresaju svet.
da je to deo jedne strateške igre koja se može dvojako tumačiti. Neki kažu da je to u saglasju sa Sjedinjenim Američkim Državama. Izrael, dakle, bombardovao konzularno predstavništvo Irana u Damasku, a na drugoj strani neki kažu da je to nije moglo biti učinjeno bez dogovora sa Američkim Državama. U svakom slučaju, to je odatle je to počelo, ta novija etapa zaoštravanja, zato što se zna da je po povelji Ujedinjenih nacija i po svim propisima, dakle, to napad na teritoriju te zemlje, ako napadnete konzulat. Međutim, naravno, Izrael ističe da su se tu nalazili obaveštajci i vrlo značajni rukovodioci operacija protiv Izraela. Tako da, mi sad smo svedoci, ne samo u ovoj epizodi, koja je takva kakva je, već šire, da obe strane imaju tu zapaljivu retoriku i da imaju svoj narativ kako objašnjavaju svoje akcije na teritorijama i nadajmo se da je samo epizoda, država. Kako kažete, da. Nadajmo se da je tako. Čini se da se Američke Države sugerišu, dakle, da se na ovome sastane u ovom momentu, zato što već se mnogo resursa troši na različitim stranama i jednostavno, kako mnogi ističu, ovo je izborna godina. Ukoliko bi taj sukob eskalirao, onda bi zaista Iran mogao da nanosi vojnu štetu i drugim ciljevima te zapadne alijanse. Američki vojnici su rasprostranjeni u mnogim zemljama do kojih Iran može da dođe sa svojim naoružanjem i, kako se to kaže, ako bi se američki vojnici počeli vraćati kući u tim mrtvačkim sanducima, to ne bi nikako bilo dobro, dakle, za ishod izbora te Bajdenove koalicije, a evo, novembar nije daleko. Upravo tako, da. A šta mislite, kakva će biti sljedeća reakcija Netanjahua? On za sad miruje, neće da napravi kontranapad, ali da li to znači da će biti tako da li je to konačno? Da. Sa njim kažu da je on malo nepredvidiv kao rukovodilac. Dakle, neki kažu da on je bio dosta i samostalan u svojim odlukama. Nevalja Netanjahua je u temelju njegove vladavine što je u toj koaliciji postoji vrlo ekstremna politička stranka sa kojom on stalno mora da jednostavno nalazi te nagodbe, a s druge strane postoje, eto da kažem, i nekakve krivični postupci protiv njega i jednostavno državni položaj mu daje imunitet, tako da sve dok on dodaje benzin na tu vatru, on smatra da se osjeća sigurnim. A evo, vreme prolazi, dakle, videli smo da je malo učinjeno toga od strane međunarodne zajednice na ovom terenu, dakle, da se spreči taj, rekao bih, pogrom, pa možda i genocid tog palestinskog naroda. Naravno, svi tu ističu to pravo Izraela da se brani, tanka je linija. Ali ne samo međunarodne zajednice, nego i ostalih Arapa u okruženju. Pa, ostali Arapi nisu previše učinili, dakle, da dođe do... Bili su jaki na rečima, ali ne na delu? Jaki su bili na rečima. Pa, znate kako, niko ne želi da uđe u jedan tako složen sukob. S druge strane, postoje brojne i različite podele između Arapa. Vrlo je složeno područje, istorijski, religijski. Ni svi ti Arapi ne pripadaju istom tom koloritu. Njihovi odnosi su ambivalentni. Videli smo, eto, uzmimo samo primjer Turske, koliko se tu govorilo, dakle, da će Erdogan da preore zemlju i nebo, dakle, da pomogne, ali, kako vi kažete, ostale se tu, nažalost, samo na rečima. To govori u prilog tome da svaka zemlja gleda svoj interes. Različiti mentalitet Arapa, kako kažete, muslimana Severne Afrike i Bliskog Istoka. Šta ste pitali? Različiti mentalitet muslimana Severne Afrike i Bliskog Istoka. Jeste, jeste. I mentalitet, onda tu imamo i te podele na šite i sunite, dakle, Iran je tu usamljen, ali Iran ima podršku nekih drugih zemalja, kao što je to Sirija, zatim ovi Huti, pa naravno Rusija, izdaleka, verovatno blagonaklono na sve ovo gleda i Kina. Stvara se jedan novi svet koji do skora nismo mogli da zamislimo, ali nažalost on se stvara u krvi. Kakav je to svet koji se stvara? U krvi i u sukobima stvara se multipolarni svet gde se Američke Države i zaista i dalje imaju jednu vrlo izuzetnu visoku ulogu, ali se tamo negde polako, ne samo ekonomski, već i geopolitički i vojno-strateški, uzdiže ta jedna asocijacija oko BRICS-a.
možda i stidljivo, zato što njihovi odnosi nisu još uvijek do kraja regulisani propisima. U svakom slučaju, mnoge zemlje su ekonomski ojačale, vojno su ojačale, tako da jednostavno nismo mogli da zamislimo mnoge događaje, dakle da će Rusija uzeti da se brani. U vreme Jeljcina to je bilo nezamislivo, u vreme Gorbačova se rasturao Sovjetski savez. Evo sad imamo jednu Rusiju koja kaže, znamo vrlo dobro, dakle, da je prodor preko Ukrajine, konačan cilj ima da se na kolena baci ponovo Rusija, to Putin nije dozvolio. I tu opet postoje dve interpretacije, neki kažu da je Rusija izvršila agresiju, neki kažu da ima pravo na odbranu. Jednostavno, kad govorimo o pravu, ono je odavno slomljeno, međunarodno pravo. Održana je hitna sednica Ujedinjenih nacija. Antonio Guterres je upozorio na opasnost od sukoba širokih razmera. Izrael je pozvao Savet bezbednosti da uvede dodatne sankcije Teheranu. Izraelski ratni kabinet je odlučio da odgovori na napad Irana, ali tek treba da odluči o vremenu i obimu. I Teheran upozorava da će se izvesti snažan napad ukoliko Tel Aviv ili Vašington uzvrate na njihov udar. To je bilo sinoć. Da. Pa evo, jedna od tih informacija koje ste sad upravo vrlo značajnih izneli, dakle, pre svega Izrael sad mora da čuva svoje dostojanstvo i integritet. Ne može, bar retorički da kažem, evo, mi sad prihvatamo sve ovo što je urađeno, mi smo bombardovali iz nama opravdanih razloga to konzularno predstavništvo, onda su stotine dronova i bombi pošle ka nama. Opet imamo dve interpretacije. Iran kaže da su oni više od 50% ciljeva pogodili tim vojnim naoružanjem, dok na drugoj strani... A s druge strane kaže da su, da je dosta toga... Gotovo ništa. Da, gotovo ništa. Kaže 99%, kaže mi smo uništili u svojoj odbrani. I zaista činjenica je, dakle, da su i britanski, i američki, i francuski, da kažemo, svi sistemi protivvazdušne odbrane, pa i avioni, evo kako kaže, slušao sam i gospodin Riši Suna šta je govorio, dakle, jednostavno oni kažu mi smo pomogli, jer Izrael to ne bi mogao sam da odbije, sigurno bi šteta bila mnogo veća. Ali opet tu, u tom specijalnom ratu imamo i medijski rat gde svako interpretira kako želi. Istina je možda negde na sredini. U svakom slučaju, eto, radi očuvanja dostojanstva, integriteta, Izrael mora da kaže mi ćemo odgovoriti kad tad. I možda će to stvarno i da se desi u nekoj drugoj situaciji. Ali za sada... A kako komentarišete ulogu medija, rekli smo, imamo i taj medijski rat, meni je to jako interesantno. Pa znate kako... U ovoj novijoj istoriji. Da li to može da pomogne ili da odmogne? Gospodine Mili, pa evo, ja prateći te strane medije, video sam, dakle, da tu nema istine u toj zapadnoj sferi medijskoj. Jednostavno, oni rade u interesu svojih nalogodavaca, finansijskih, ekonomskih, vojno-strateških, tako da... Pre svega mislim da građani zapadne civilizacije su vrlo malo objektivno informisani. Ja nisam nikakav pristalica, da kažemo sad tu, nekih tvrdih proruskih narativa i stavova, ali zašto se zabranjuje jedan Sputnik, zašto se zabranjuje jedna Russia Today? Pa neka cvetaju svi cvetovi, da čujemo šta oni govore, šta oni imaju da kažu i tako dalje. Videli ste kolika je hajka bila kada je Putin dao intervju onom zapadnom američkom novinaru i tako dalje. Jednostavno, oni ne žele da se čuju drugačiji stav, oni žele samo na jedan određeni način da daju informacije i da daju njihovo tumačenje i ta jedno filtriranje, ja mislim da nanosi štetu toj zapadnoj civilizaciji koju pamtimo po mnogim kulturnim dostignućima, umetničkim delima i svemu onome što ona predstavlja ili je predstavljala. Međutim, evo sad kad pogledamo, dakle, Evropa, pa posebno Evropska unija, malo toga je ostalo, da kažemo, od tih starih vremena. Ima jedan vazalni položaj u odnosu na Sjedinjene Američke Države. Ako imate jednu Nemačku koja dozvoli, ranije je vodila ratove za sitnice, oni sada jednostavno ćutke posmatraju kad ima ona njihova dva cevovoda izbuše. I zbog toga ja mislim da je dobro što je naša zemlja, da kažem, u celoj toj situaciji kad je Nemačka u jednoj ekonomskoj stagnaciji, pa i u politički dezorijentisana, uopšte mi nije jasna ni ta koalicija šta radi, šta predstavlja, došto su različiti tonovi, mislim da oni ne vode dobro tu svoju zemlju. Mislim da je dobro što smo se mi opredelili, da kažem, ekonomski i vojno-strateški da jačamo saradnju sa Francuskom, iz koje vidimo da je došao jedan veliki broj ugovora ili će neki od njih biti zaključeni, počevo od metroa, od infrastrukture,
od pa tih aviona, s obzirom da kažemo, to sad za mene nije pitanje da li su ruski avioni ili francuski avioni, ali trebaju nam avioni novije generacije, pa bar 12 komada, da bismo se bolje zaštitili s obzirom na sve pretnje koje dolaze. Vidjeli smo da su ti avioni dosta sposobni da mogu mnogo tih poslova da obave. Naravno, to košta, ali jednostavno ovo je teško vreme i moramo da izdvajamo više za vojnu opremu, za naoružanje, nažalost, ali to je tako. Međutim, tamo su brojni ugovori, brojne inicijative. Znate, ta saradnja sa velikim silama, neki to idilično posmatraju, pa sad misle sad da treba Francuska da podrži sve naše zahteve. To nije moguće u svetu u kome živimo, zato što imamo i bilateralne odnose i multilateralne odnose i tako dalje. Ali čini mi se da razgovori koje je predsjednik Vučić tamo ostvario, to jeste taj jubilarni 20. susret koji su oni imali, mislim da donosi ipak dosta pozitivnih tonova. Da, čini mi se i susret sa najviše benefita. Na mnogo benefita. Vidjeli smo da je dočekan na visokom nivou tamo i evo doći će i Makron u Beograd. Jednostavno, mi moramo malo po malo da menjamo te prilike. Mnogo je problema zatečeno iz nekog ranijeg perioda kad je reč o ovom području Balkana. Uopšte uzev, mnogo karata je podeljeno i to su istorijski procesi gde mi moramo postepeno da popravljamo stvari, da kažem, na tom području. Oglasio se Zelenski u ovoj situaciji, rekao da i Ukrajini treba podrška kao što je imao Iran ovog momenta. Pa, znate kako, to je sada posebno pitanje. Pre svega, oni su dobili mnogo podrške. A on uživa podršku celog Zapada. Da, ima podršku Zapada, ali jednostavno Zapad zna da postoji ta jedna tanka crvena linija do koje može da se uključi u taj sukob u Ukrajini, zato što prelaženje te crvene linije, bojim se da bi moglo da eskalira u neželjenom pravcu. Da kažem, Zelenski, čini mi se, dakle, da pokušava da, ja bih rekao zapravo da su nekakvi pregovori sve vreme vode kad je reč o Ukrajini i da je to sad jedan moment gde on pokušava, dakle, da zadobije jednu poziciju gde to neće delovati tako gubitnički, ali jednostavno nemoguće je dobiti više podrške. Vidjeli smo koliko je teškoća bilo u Evropskoj uniji, vidjeli smo koliko je Kongres obuzdavao zato što je tamo polarizowana republikanska stranka i ova druga i tako dalje. Tako da čini mi se da je još nekoliko meseci ostalo do dolaska Trumpa na vlast, a onda će drugačiji tonovi da budu. Trump neće možda preko noći. Ja mislim da će on to pobedi. Ako ne bude, neko čudo se desilo, ali vidjeli ste da mu postavljaju klipove u točkave, te sudski procesi, te ovo, te ono i tako dalje. I to govori o licemerju te američke demokratije gde oni stalno poručuju tim malim ili srednjim zemljama da nisu dovoljno demokratični i tako dalje. A onda vidite da sin predsjednika Bajdena, nikako da se završi taj sudski proces, pa treba da pokažu na svom primjeru kako se sprovodi pravosuđe u praksi, a ne da jednostavno se odlažu ti procesi. Onda administrativne mere, da se učini sve da Trump ne bude kandidat. To su sve stvari neke koje nisu baš, da kažemo, na ruku toj kolevki, da kažemo, demokratije i civilizacije na koju smo mi navikli. Tako da menja se i ta Amerika i onda oni imaju najmanje prava, ali mi moramo s njima da razgovaramo zato što imaju uticaj na te međunarodne organizacije, ima dosta dobrih stvari, inovacija, tehnologije i tako dalje. Tako da voditi jednu zemlju u ovako složenom vremenu kao što je Srbija nije ni malo lako, zato što su sve to slojevite teme i sve su to vrlo složena područja, ali ako pogledamo načelno zapravo i primjer Amerike i taj Bajdenov sin i sve to što se protiv Trumpa radi i to licemerje i Nemačke, vidimo dakle da država nije idealna tvorevina i da to nije sada neko područje gde je sve onako, da kažem, optimalno. Jednostavno, voditi državu u jedno ovako vreme zahteva dobro poznavanje i dobru analizu i istorije i njihovih strateških stavova i mislim da mi to nismo imali u ranijem periodu, nažalost, da ne nabrajam sada kako se to sve radilo, ali mislim da je ovo jedan dobar zaokret, međutim, problemi su dosta zatečeni iz ranijeg perioda i mislim da mi sad polako rešavamo to. I sada, upravo je to još veći uspeh, evo, videli smo sad za vikend, dakle, da su ministri Siniša Mali i
i Goran Vesić najavili upravo, dakle, tu novu etapu. Toliko se pričalo o metrou, niko nije to uradio. Znači, dolazi jedno novo vreme i uspeh je toliko veći zato što se dešava u ovim nekako vrlo zaoštrenim odnosima kad mnoge zemlje ne mogu da bave se kriznim menadžmentom i mnogo toga ne mogu da urade. Tako da, mislim da je to dobro. Treba održati tu jednu vrlo, da kažemo, snažnu državnu politiku u različitim sektorima. A vidjet ćemo kakve će prilike da budu u svetu i koliko će to moći, ali možda je ono što je predsjednik Vučić rekao, dakle, da nam je potrebno jedinstvo i solidarnost, što nažalost ovaj deo opozicije ne želi, oni žele da se održavaju nekakvi izbori, dok oni ne pobede, naravno da se ponavljaju 100 puta, a s druge strane, najbolje bi bilo možda da ih neka nevidljiva ruka dovede na vlast i zato su oni razočarani, što im je, evo da pohvalimo malo i američku stranu, američki ambasador Hill im je rekao, pa učestvujte na izborima, učinjeni su ustupci i tako dalje, nemojte da bojkotujete izbore, to im je rekao i Joffre u ime Evropske unije. Međutim, oni trče tamo u Brisel po stavove, po podršku, po sugestije, kad to njima odgovara, onda kad im se ne sviđaju, ti stavovi onda kažu, pa šta će, kaže američki ambasador i predstavni visoki predstavnik Evropske unije na sastanku, a niko ih ne pita, a što ste vi tamo išli na konsultaciji ili na neku vrstu molbe, da kažem da traže pomoć. Tako da to je to jedno licemerje i nedoslednost, ali nemaju ideje, nemaju programe, pa nemaju dobrim delom ni kadrove, tako da rezultat je takav kakav je za sada. Sad, gospodine Rabrinoviću, vi ste ekonomista, pa nam objasnite tu enigmu koja se tiče Rusije i njene ekonomske stabilnosti. Kako je njen BDP toliko stabilan, a javni dug iznosi svega 20%? Rekao bih da je tu uloga države jaka. S druge strane, nije lako obuzdati Rusiju sa tolikom ogromnom jednom granicom. Te sankcije o kojima se govorilo, rekao bih da su više naštetile mnogo onima koji su ih uvodili, tako da je to autogol pre svega za Evropsku uniju i za neke njene članice. Tako da treba reći da Rusija ima ogromne rezerve strateških sirovina, od uranijuma do nafte, do gasa. Relativno brzo se ona i prilagodila novim trendovima i pojačala izvoz na neka područja nova, a govori se dosta o tome i da nije stao izvoz ni u jedan deo Evrope. Tako da... Pa i na ostala kontinente. I na razne kontinente, jeste. Tako da, jednostavno, Rusija je očigledno u povoljnijem položaju u odnosu na te njihove rivale zapadne. Za sada stoje tako stvari. Odgovorna politika, mi pamtimo vremena kada je bio Jeljcin, tamo su oni, kad su bili na kolenima, morali su da mole za nekakav kredit od 500 miliona dolara i da čine ustupke i tako dalje. To pokazuje... Ona ima najmanji javni dug, koliko se mogla da primiti. Ima najmanji javni dug, ali pokazuje da je učinjen zaokret sa dolaskom predsjednika Putina na vlast, prvo na premijersko mesto, pa i na predsjedničko mesto i tako dalje. To pokazuje, dakle, kada je država rukovođenja sigurnom rukom i kad se primenjuju dobre državne strategije, da država polako i postepeno može da se podiže i da jača. Oni su obuzdali oligarhe koji su divljali. Ja sam bio na poziv Ministarstva prosvete Ruske federacije baš 99. godine posle bombardovanja, a zatim i 2000. i kasnije sam odlazio. Pamtim, dakle, ta vremena kada je bilo mnogo teško tamo, kada je bilo dosta problema, ali evo, za 20. godina to je jedno novo lice Rusije. Jako je lepa Moskva, znači i gradi se mnogo i vrlo je atraktivna, ali s druge strane ekonomski ona se uzdiže. Jednostavno, ti resursi su sada stavljeni u funkciju javnih interesa. Naravno, privatnom inicijativom uvek pojedinac može da se obogati, ali ne da zakine državu. I zbog toga radilo se na svemu tome. Znamo da je Rusija učinila dosta toga, dakle, da gradi te partnerske odnose, ali tamo negde od 2006. godine je gospodin Putin video, da kažem polako, da je potrebno imati jedan zaokret prema svim tim inicijativama koje dolaze sa zapada. Pa onda videli smo, dakle, 2014. godina, kada se desio taj Krim, dakle, kako je rekla Merkelova, mi smo, kaže, morali da
kupimo vreme, i to je isplivalo, da bismo naoružali Ukrajinu i tako dalje. To sve ruske obaveštajne službe su znale i jednostavno svi su se pripremali za ovaj sukob i ovo nije nastalo od juče, jednostavno samo je sada isplivalo na površinu. Pa to je jedna vrsta preispitivanja svega onoga što se desilo na kraju Drugog svjetskog rata, one Jalte o kojoj govorimo često, gdje je nastao taj sporazum Churchill, Roosevelt i Stalin, podela interesnih zona i jedno preispitivanje, rekao bih, raspada Sovjetskog saveza, ali imamo te nezajažljive apetite. I od svega toga je najbolje što mi vodimo neutralnu politiku i što nismo direktno uvezani u nijedan ovaj sukob. Što se nas tiče, mislim da od dolaska gospodina Aleksandra Vučića na čelo naše države, mi imamo jednu odgovornu politiku. Naravno, mi ne možemo da promenimo okruženje u kome Srbija postoji, zato što je ono složeno i zato što je ono rezultat mnogo istovremenih istorijskih procesa, ali u datim okolnostima politika i jeste veština da se ostvari ono što je moguće, da se prave kompromisi koji su nužni, jer jednostavno niko ne može u ovim uslovima da maksimalizuje svoje interese, ali jednom pažljivom analizom i naše spoljne politike i unutrašnje politike i finansijskog oporavka i svega onoga što se čini da i građanima i privredi bude bolje i modernizacija propisa i osavremenjivanje javne uprave, sve to pokazuje da se Srbija podiže, imamo i rast društvenog proizvoda, penzije i plate isto prate ove troškove života, tako da jednostavno dosta toga se radi, a nije baš tako čak ni sada u zemljama Evropske unije. Imate recesiju u nekim zemljama, imate negativne trendove. Tako da nije sve jedno, i to građani vide, nije sve jedno na koji način se vodi država. Tako da ti rezultati daju za pravo i bilo bi dobro da se taj kontinuitet te politike nastavi u narednom periodu u interesu građana i privrede, što naravno vidimo neki centri, takozvana opozicija, a u stvari bivši režim, oni bi voleli da se zaboravi da su imali aferaške privatizacije, da su doveli zemlju do bankrata u to vreme i to je ta polarizacija u demokratskom svetu gde jednostavno ne treba zaboraviti neke stvari da bismo živjeli bolje. Hvala vam što ste bili ovog jutra naš gost. Mi ćemo pratiti ovu situaciju kako u svetu, tako i ovdje kod nas, pa ćemo se uskoro ponovo vidjeti. Hvala i vama, ja pamtim da smo lepo razgovarali i o britansko kraljevskoj porodici, pa se nadam da će odatle biti nekih tema. Taj reality nikako da se nastavi njihov, ali vidjet ćemo. Valjda su se sve, valjda su se malo smirili. A mi na vezi imamo Tamaru Andrejević, Vukanovu mamu, i danas ćemo da, pored svega ostalog, malo i apelujemo da budemo humani. Dobro jutro. Dobro jutro. Tamara, kako ste? I kako dobro je Vukan? Jutro, dobro jutro pre svega vama, a onda i vašim gledalcima. Pa dobro smo, da kažemo da smo dobro. Vukan je, kao i svakoga dana, sada krenuo u vrtić, nakon toga logoped, defektolog. Hvala Bogu, idemo na bolje. Da, on ide redovno u školu, ali njemu je pre nekog vremena dijagnostikovan autizam kao krajnje dijagnoze. Tako. Sa čime ste se sve borili od njegovog rođenja do danas? Pa Vukan je rođen kao zdrava beba, međutim negde sa nekih, i to sa ocenom 10, da, i negde sa nekih 18 njegovih mjeseci smo primetili da kasni u razvoju govora i te neke socijalizacije. Nakon toga smo nekih 6 godina radili analize, pratili su ga stručnjaci i nismo nikako uspeli da otkrijemo šta je pravi uzrok njegovog kašljenja. Tek sa 6 godina smo otkrili da on ima oštećenje na mozgu zbog nedostatka kiseonika ili tokom porođaja ili u samoj trudnoći se nešto desilo. Vukan je trenutno na terapijama u Turskoj, tamo ga prate njegovi stručnjaci, neurolog, imunolog i genetičar, tamo prima matične ćelije i hvala Bogu napreduje. Da, hvala Bogu, vidi se napredak i njemu matične ćelije pomažu, je tako, i vidi se evidentno da utiču dobro na njegov organizam.
Da, matične ćelije su Vukanu zaista pomogle. Mm-hmm. Vukan se, da kažem, probudio iz tog nekog sveta u kome je bio, sada sve razume, mm-hmm. Sarađuje, ima socijalizaciju, empatiju, dosta mm-hmm. tih nekih stvari koje su manjkale, sada su se znatno poboljšale. Najveći problem nam je govor. Tu sada radimo i generalno krenuo je da izgovara glasove, poneki slog i poneku reč, uh-huh. ali ne smemo da stanemo jer moramo da nastavimo da bi uspeli da izvučemo iz njega taj govor koji njemu manjka. Tamara, kako izgleda jedan vaš dan? Pa evo ovako, jutros je uh-huh. on otišao u vrtić, tata ga je odvezao, ćera je otišla u školu, ja se spakujem, idem na posao, posle toga idemo kod logopeda, uh-huh, pa onda uh-huh. jedan dan kod defektologa, pa onda obavezan rad sa njim kući, jer sve to što stručnjaci rade sa njim, mi moramo nakon toga isto raditi da bi on mogao da napreduje i da usvoji sva ta znanja koje oni njemu prenesu. Uh-huh. Mm-hmm. Vi ste jedna jaka, izuzetno jaka žena, vaša porodica je imala jednu veliku tragediju. Pre Vukana ste izgubili prvo dete, tako? Da, nažalost, juče je bilo 18 godina od rođenja mog prvog sina. Mm-hmm. Desilo se to da je on u trećoj godini života dobio neuroblastom galopirajući tumor na mozgu. I u roku od nekih 4 mjeseca mi smo njega, nažalost, izgubili. Uh-huh. Tako da, to je neki deo naše priče. Nakon toga je rođen Vukan i sve je to tako išlo lepo do jednog trenutka. E sad se mi borimo da Vukana osposobimo za samostalan život i za to da on sutradan bude samostalan čovjek. I šta vam daje motiv i vetar u leđa da se borite sa svim iskušenjima koje su pred vama? Pa generalno ja smatram da nemamo opciju da stanemo, da čovjek se bori dok je živ, dok imamo za koga da se borimo, mi ćemo se boriti. Uh-huh. Dok imamo jedan tračak nade da njemu može biti bolje, mi ćemo se boriti. Da je lako, nije lako, ali jednostavno kad znate da neko zavisi od vas, nemate opcije da stanete. Upravo tako, jer mi vidimo svakog dana i osmeh na njegovom licu. Da, Vukan on je jedan strašen. Veseo, da. Živahan, strašno dečkić. Strašno desak, živahan i pun ljubavi. Voli da se mazi, voli društvo, voli životinje. Hvala Bogu, sve to ide baš onako kako treba. Prvenstveno je to vaša zasluga, vašeg supruga i ćerke. Upravo tako. Mi kao porodica i naši prijatelji i svi pokušavamo da jednostavno to funkcioniše kao što treba da funkcioniše. Nažalost, vrlo je teško jer su sve te terapije vrlo skupe, sve su većinom u inostranstvu, ali to nam je jedina opcija da njemu bude bolje. Koliko košta ta jedna terapija? Pa on je do sada bio 4 puta u Turskoj i svaki naš odlazak same terapije, put i smeštaj košta negde oko 20.000 eura. Uh-huh. Pritom Vukan ide nedeljno, 2 puta nedeljno kod defektologa, 2 puta nedeljno kod logopeda, ide kod psihologa sa vremena na vreme jer oni prate njegov razvoj. Uh-huh. Nažalost, većina tih stvari, mogu da kažem nekih 80% toga je privatno i verite da ja sama ne znam cifru mesečnu koju mi trošimo na njegove terapije. Mogu da zamislim, to što pričate je zaista teško izneti, ali mi možemo pomoći tako što ćemo poslati 1334 na 3030, tako, ili uplatiti na broj, odnosno na žiro račun koji se nalazi na sajtu Budi Human. Budi Human, da. Da. Hvala vam. Želimo vam da ostanete tako istrajni i pozitivni. Mm. I evo, na ekranu se nalazi broj na koji naši gledaoci mogu da pošalju SMS kako bi pomogli vama i Vukanu. Hvala najlepše i vama i vašim gledaocima. A mi bi voljeli da se ponovo čujete sa nama kroz neko vreme, da vidimo kako Vukan napreduje i kako je prošla terapija. Dogovoreno. Bože zdravlje, čujemo se. Hvala vam najlepše. Hvala vam. Hvala i vama, prijatno. E, a Jovana, sada je vreme za našeg drugog gosta i sa nama je u studiju diplomata Branko Branković, sa kojim ćemo također razgovarati o ovoj situaciji koja potresa svet. Tako jeste.
Dobro jutro. Dobro jutro. Šta, o čemu drugom da razgovaramo kad je stalno na prvim stranicama? A jeste, sve nastavno. Ali ne samo ovo, nego evo vidim i u novostima podnećemo zahteve za rezoluciju Jasenovcu i tako dalje, i tako dalje. To je jako važno. Ajde, izvinite, ja ne, Branko, možemo baš tako da počnemo razgovor. Da li će doći vreme kada nećemo pričati o sukobima? Može li svet uopšte da miruje? Teško. Nemojmo se zavaravati. Interesi velikih sila su ogromni. I, znači, njima je interes da uvijek bude negde žarište. Znači, oni, pazite, velike sile nikad ne zatvaraju žarište. One ih otvaraju. U situacijama kad im treba. Evo, u ovoj situaciji... Ceo zapad, odnosno zapadna Evropa je na čelu s Sjedinjenim Američkim Državama, pošto su uleteli u nešto što je po meni i mom velikom iskustvu, ako hoćete, u međunarodnim odnosima, nešto, kako bih rekao, nesvakidašnje, sadašnji ti koji su na vlasti u Evropi i Sjedinjenim Američkim Državama, ko da su, znate, naš narod kaže, jeli bunike. Potpune pogrešne procene o svemu i svačemu, kad su sebi dozvolili da krenu sa sankcijama prema Rusiji i da naoružavaju Ukrajinu kako bi ona upala u Rusiju, skinula Putina i rasparčala Rusku federaciju. Mislim, to je, pazite, to ni dete iz gimnazije više ne bi moglo da prihvati. I ja ne znam gde su oni, svi ti njihovi obaveštajci i sve te grdne pare koje daju za raznorazne obaveštajne aktivnosti, kad su mogli tako suludu ideju da donesu. A evo sad im se bije o glavu. E sad, pošto je Ukrajina definitivno, to je opšta ocena svih čak od raznih stručnjaka iz Amerike, definitivno stvar propala sa aspekta Zapada, sada polako, ali sigurno oni moraju... Novi projekat negde da smisli. Nešto, molim? Novi projekat svoj da smisli. Ne, ne, oni moraju negde nešto da... urade kako bi se Ukrajina skinula sa prvih stranica listova i sa prvih stranica bome. I, pazite, evidentno je da je ovo Izrael što radi, čisto zakuvavanje ovo, kako ste vi upravo rekli. Da se ne zavaravamo, Hamas je formirao Izrael i Sjedinjene Američke Države da bi se suprotstavili Jaseru Arafatu i Fatahu. To je evidentno i da kao drže pod kontrolom tamo. Međutim, kad je došlo do stani pani, naravno, desilo se ovo što se desilo, da ne idemo detalje. A što je toliko smetao Jaser Arafat? E, znate šta, to je sad duga priča. Znam. Zašto je smetalo? Ali vrlo zanimljivo. Jer ja ću vam reći, nemojmo se zavaravati i u tom, videli ste, i u tom arapskom svetu. Da. Njih ima preko 200 miliona, a pogledajte kako svi ćute šta se radi sa Palestincima. Pa izvinite. Prema tome, jasno vam je zašto je nekom smetao Arafat. U jednom osnovnoj stvari smetao je što je konačno bio dovoljno mudar da posle svega sklopi neku vrstu mira sa Izraelom. Da bi upravo ceo arapski svet mogao da bude u saradnji sa Izraelom, ali to mnogima u pojedinim arapskim zemljama ne odgovara i zato, kao što znate, kako bih rekao... Pitam, a zato što se posle njega nije pojavio državnik sličan njemu? Ne može da se pojavi, zato što, pazite, Jaser Arafat je bio, prošao Golgotu, ja bih rekao, od neprijatelja broj 1 u Sjedinjenim Američkim Državama do crvenog tepiha koji su mu dali kad je bio sa rabinom da potpiše sporazum. E, to vam sve govori o politici, pogotovo velikih sila. Kod njih nema, kako bih rekao, ni ljubavi, ni mržnje, a nema, Boga mi, ni ponosa, ni bilo čega. Interes je glavni. I jedini. Nije važno šta i kako, ali interes mora da se očuva. E, zbog toga sada se prestrojavaju ovi na zapadu. Šta će da rade, kako da izađu iz ove ukrajinske situacije? Neće im biti lako, jer su sami zakuvali. Počeli ste pričati o formiranju Hamasa, to je vrlo zanimljivo. Ne, pa jeste, Hamas je formiran upravo od njihove strane. I kako raznorazne informacije dolaze odmah od početka, da je u stvari su oni gurnuli Hamas Izraelijovi da napadne Izrael, ne bi li Izrael odgovorio, a cela stvar je, a to se i sad pokazuje, da se provocira Iran, koji je podržavao Hamas. Međutim, zašto bi ga provocirali? Evo i sad pokušavaju da ga provociraju, jer odavno, ko prati to zna, Izrael stalno tvrdi kako Iran sprema
i kako ima nuklearna postrojenja koja su moguća, koje mogu da proizvedu nuklearno oružje. Ima li gospodin Draković? Pa ja tamo nisam bio, tako da mogu da vam kažem. Pa znate šta, nuklearna postrojenja su raznorazna. Ja nisam stručnjak za nuklearna postrojenja, ali je činjenica da razvija nuklearnu energiju. E sad, nisu za džabe bili postignuti neki sporazumi između SAD i Irana o tome, o kontroli toga svega, ali da kontroliše ona međunarodna agencija, takozvana IAEA iz Beča, što je ona i uradila. Prema tome, tamo ništa nisu našli u tom smislu. E sad, hteli su da provociraju, ne bili, barem negde dobili nešto, s obzirom na Ukrajinu, kako bi Izrael, koji odavno, pazite, godinama priča da će da napadne Iran i da mu isključivo da uništi ta nuklearna postrojenja, naravno uz pomoć Sjedinjenih Američkih Država. I kad je počela ova kriza, nije džabe odmah došao nosač aviona Sjedinjenih Američkih Država. On je bio u potezu da ukoliko Iran, kako krene ovo, napadne da i oni reaguju u odbrani tobože Izraela. Međutim, pazite, za razliku od Izraela, koji je država od juče, Iran, Persija, hiljadama godina postoji. To je prava civilizacija. Mnogo mogu da imaju svako jake političare, ali Iran, oni su mudri ljudi. Videli su odmah. Ne treba biti, ne treba biti mnogo mudar, pa vidite da je to najobičnija provokacija. Pa evo i sada, kad su odgovorili, oni su pokušali, ovo je očajni potez da je Izrael gađao konzulat u Siriji, iranski. To je očajni potez. Oni su rekli, pa ne može baš tako. Jer pazite, po Međunarodnoj konvenciji o diplomatskim odnosima iz 61. godine, takozvana Bečka konvencija, konzulat, ambasade, to je takozvana eksteritorijalnost, smatra se napad na ambasadu i konzulat, smatra se napad na državu. E, to je Iran protumačio kao agresiju na sebe i zato je uzvratio. Ali, gde se vidi velika mudrost? Nisu oni udarili svim snagama i oružjem. Oni su samo hteli da uzvrate i da kaže, ne igrajte se. I očigledno su to uradili, jer evo sad su svi krenuli odjednom, dajmo da ovo zaustavimo, jer neće biti kraja. I zaustavit će se. Jer mi imamo onu rezoluciju Saveta bezbednosti, su Amerikanci se uzdržali za primirje dole. Izrael to još ne poštuje, ali morat će da poštuje, pogotovo sad posle ovoga, kad se zna da Iran može da napravi ono što može da napravi. A isto tako, prema barem informacijama raznih američkih stručnjaka za tako nešto, Sjedinjene Američke Države neće napasti Iran. Ne mogu to da rade, jer to je agresija na suverenu državu, članicu Ujedinjenih nacija. Sad se na sve to vraćamo na Izrael i, kao što znate, ambasador Palestine u Njujorku, jer pazite, Palestina je posmatrač u Ujedinjenim nacijama. Da ima status. Podneo je zahtev da Palestina bude primljena u punopravno članstvo. To je zahtev Savetu bezbednosti. E sad, tome se najenergičnije protivi Izrael. Pa šta će da uradi, kako vidjet ćemo. Ukoliko procene, ja ne znam šta, da u Savetu bezbednosti, recimo Amerikanci i Britanci ulože veto, ali ako se to pokrene, razumete, postavlja se opšte pitanje kako i na koji način da prođe. Zašto Izrael to neće? Jer ako Palestina bude punopravni član Ujedinjenih nacija, svaki napad, a Izrael od 1948. godine napada sve moguće arapske zemlje, da ne kažem 67. 73. i tako dalje, onda ne može da, svaki napad na Palestinu je agresija na članicu Ujedinjenih nacija, a to je kažnjivo po povelji i može Savet bezbednosti da na jedan ili drugi način to uslovno kazni. Ja ću vam dati jedan primjer. Irak je svojevremeno 90. koje godine ušao u Kuvajt, tvrdeći da je to njegov deo. I onda je Savet bezbednosti donio odluku da Irak mora da se povuče. On se nije povukao. Ujedinjene nacije po povelji imaju pravo da formiraju snage Ujedinjenih nacija od zemalja članica. Oni su to formirali, te snage su otišle u Kuvajt i najurili iračke snage napolje. Pa je čak Savet bezbednosti napravio komisiju koja je procenila štetu koju je Irak naneo Kuvajtu. Pa su ispostavili račun, Irak je to sve morao da plati. Prema tome,
tadašnji odnos snaga je bio drugačiji. I zato se svi, kako da kažem, prst na čelo stavljaju da li će da izvrši agresiju na suverenu državu članicu. Odlično ste nam objasnili te konstelacije. Zumem. A recite nam, da li se Izrael plaši Hezbolaha? I čija je to tvorevina? Znate šta, nikom nije dobro i svako se, pod navodnicama, plaši bilo kakvih terorističkih organizacija. Ali ne toliko organizacija koliko terorističkih akata. Naravno. Međutim, postavlja se ozbiljno pitanje u kojoj meri Izrael pojedine stvari u ponašanjima prema arapskim zemljama na neki način to provocira. Nema nikakvog opravdanja za bilo kakav terorizam, tu da se ne zavaravamo. Apsolutno. Apsolutno, ali, kako da vam kažem, to su odnosi takvi kakvi su. Ti odnosi su napravljeni, nažalost, od 1948. godine, kada je Izrael napravljen, kad je formiran država Izraela, a nije formirana i država Palestina. Pa je onda Izrael radio što god je hteo ovolikim godina prema arapskim zemljama i naravno da je bukti otpor prema Izraelu kao tako. Pa vi znate da je bila, osnovna politika je bila Izraelu more. Tu je Iran prvi koji hoće da ga unište, da ne kažemo ostale zemlje. Posle sporazuma koji je Jaser Arafat ipak potpisao tamo, stvari su se malo smirile oko toga. Čak su mnoge zemlje otvorile čak i odnose sa Izraelom. Pa je donedavno Saudijska Arabija intenzivno radila na saradnji sa Izraelom kako bi otvorili, odnosno kako bi uspostavili odnose. Međutim, ovo što se desilo sada, to je zaustavilo i pokvarilo. Tim pre što, recimo, ja mislim da je Iran, ne idemo u prilog da se arapske zemlje sa Izraelom pomire. Naravno. Jer on ima određenu svoju politiku. On finansira Hezbolah. Ali će... Iran finansira Hezbolah. Jeste, da, kažu vrlo rado. Neki podaci oko 100 miliona dolara godišnje. Prema tome, pazite, sve je to jedan veliki galimatijas, ali kad se izađe na površinu, vidi se da je tu umešani prsti, pre svega velikih sila. Aha. Da se zavaravamo. Velike sile, kao što rekao, ne zatvaraju žarišta, oni ih otvaraju kad god im treba. Aha. Gde će i kako će... Pazite, Vijetnam jedno, pa da ne kažem ono sve što smo prošli, počeo od kraja Drugog svjetskog rata pa na ovamo, nikad nije bilo, a da nije bilo kriznih žarišta. A to je, kako bih rekao, stvaranje određenog, kako je veliki Kissinger rekao, za mir u svetu je najvažniji postići odgovarajući balans snaga, ekonomskih, političkih i vojnih između velikih sila. To kad dođe prvi veliki potez, odnosno veliki ispit je bio 1963. godine kubanska kriza, kad je skoro svi su mislili gotovo, eto ga, nuklearni rat. Međutim, znate, kako bih rekao, vrana vrani oči ne vadi. Velike sile nikad neće da stupe u kontakt u smislu rata, jer zna se da tu pobednika nema. Velike sile i s jedne i s druge strane imaju nuklearno oružje. Početak bilo kakvog nuklearnog rata podrazumeva kraj, kako bih rekao, zemljine kugle, ako hoćete. To ni jedna velika sila neće. Ali hoće, oni se bore za sfere interesa. I sada, kako bih rekao, pojavom BRICS-a, polako, ali sigurno, velike sile, bivše kolonijalne sile, jako mnogo gube pozicije u bivšim kolonijama. Afrika, Azija, Latinska Amerika, to se polako budi. 42 zemlje su podnele zahtev za članstvo u BRICS-u. Osnova je 5. Pazite, kad vi kažete Kina, Rusija, Indija, Brazil i Južna Afrika, barem da se zavaravamo, na samitu u Južnoj Africi, prvom samitu BRICS-a, a da ne zaboravim samo ovaj drugi samit koji treba da bude, pozvana je i Srbija da dođe, da prisustvuje. To je ogromna čast. Na tom, molim? To je ogromna čast. Nije stvar samo čast, nego i poverenje, pazite. A na tom samitu su zemlje BRICS-a tri osnovna postulata rekla. Ko hoće da bude zemlja člana, mora prvo da se bori za multipolarnost. Jer dosadašnja monopolarnost, gde su Amerikanci hteli da budu komandanti u svetu, to je gotovo. Sa Ukrajinom je sve definitivno završeno. Drugo, da se bore za demokratiju. I treće, da se zemlje trećeg sveta, polako ali sigurno, izdignu iz siromaštva u kome su. Najbogatije zemlje
Afrike, Azije sa prirodnim bogatstvima su na nivou bede. Mm-hmm. To mora. Znate šta? To je jako ozbiljno zvono koje zvoni u ušima tih ljudi i zna se da će... A što sa dalekim istokom? Izvinjam se samo da se vratimo malo na ovo naše... Na naše, sve pa na, je ovo naše. Pa naše, ali na situaciju znači u Srbiji. Da. Sarajevsko oslobođenje, Crnogorske vijesti i Beogradski tajkunski Danas objavili su naizgled istraživačke tekstove o regionalnoj temi, identično napisane i objavljene u istom danu, gde se pitaju trese li Vučić Rafalima region ili će Rafali doneti stabilnost. Da nam to prokomentarišete. Jer su tekstovi objavljeni sa jednim ciljem, da naprave bauk od te situacije i da se podvuče, da se eto, Srbi naoružavaju. Znate, ko gubi ima prava da se ljuti. Mm-hmm. A mi ne gubimo ništa, jer osnovna stvar je, koja važi za svaku zemlju, bila mala ili velika, to je da ima jasne nacionalne i državne ciljeve i interese i da ih žestoko brani. Mi to radimo, nama je najglavnije da sve nacionalne interese branimo gde god. Počevo od ovoga što će biti oko Srebrnice, pa ne znam, u Savetu Evrope, bla, bla. I naravno, ne možete drugačije u ovom svetu ako nemate da pokažete šta imate i šta nemate. Svojevremeno, paralelno, Kissinger je svojevremeno rekao, ostavite se vi špijuna šta ko proizvodi, ne proizvodi. Ne. Uh-huh. Nego što god novo proizvodite, pokažite ga da protivnik zna šta ga čeka ako vas napadne. Uh-huh. I to je takozvana teorija deterenta, odnosno teorija odvraćanja. Uh-huh. Nemoj da me napadneš ili evo šta je. Napravio sam novo, da znaš šta te čeka ako me napadneš. Uh-huh. U toj takvoj varijanti mi pokušavamo, kao uslovno rečeno, geografski i po broju stanovnika mala zemlja, da nađemo mesto gde niko kome padne na pamet tek tako, pogotovo iz susedstva, a u susedstvu mnogi izveckaju i oružjem i raznoraznim stvarima prema nama i protiv nas, jer su vazali zapadnoameričke politike, a mi nismo vazali ničije politike. Svi kažu da mi smo kao sedimo na dve stolice, Bože sačuvaj, mi sedimo na jednoj, a to je srpska stolica. Tu nemamo šta da pričamo. Pazite, najvažnije je šta na vam je interes. U politici, diplomatiji nema ljubavi i prijateljstva i što god hoćete. Sve je interes. Mi imamo izvanrednu posetu predsjednika Francuske i sve ovo što je prošlo u toj poseti, to je obostrani interes. Jer smo ga našli zajedno. A kako komentarišete to što je ministru Milićeviću zabranjeno da se pokloni jasenovačkim žrtvama? Slušajte, oni imaju određenu politiku koja drži postojeću vlast. I ukoliko bi bilo kakva ta politika našla neke prolaze da se dozvoli tako nešto, ova vlast može da padne. Jer oni, vlast u Hrvatskoj se bazira isključivo na HDZ-u, a HDZ je, nažalost, ono što jeste, a to je neka vrsta politike koja igra između, uslovno rečeno, šta je bilo sve, da ne pominjem, u Drugom svjetskom ratu, NDH, i nečega što hoće da postignu, ali ne mogu. A u ovom trenutku, zbog tog haosa u Evropskoj uniji, oni mogu da prođu sa tim. Jer da je Evropska unija ono što treba da bude, ne bi mogao niko da zvecka oružjem koje potiče iz fašističkog perioda. I u ovom trenutku... A ko zna koji put izostaje reakcija međunarodne zajednice? Pa, da vam kažem, međunarodna zajednica, uslovno rečeno, šta znači? Ona je podeljena. Da. Imate ova takozvana zapadna, imamo takozvana svetska ili istočna. Da. Ko i kako zavisi, nastupa, zavisi od sobstvenih interesa. U ovom trenutku, pošto je Hrvatska članica NATO-a i Evropske unije, normalno je da Evropska unija i NATO reaguju, ali kad se vratite malo unazad pa kažete da je NATO bombardovao Jugoslaviju, onda nemojte da očekujete od tih zemalja da će
Vrana vrani oči ne vadi. Neće oni sebi ni jednu svoju zemlju, članicu, ni da kritikuju, a još manje ne do Bog, kako oni kažu, da čak kazne. Čak je predsjednik juče u govoru podelio na partnere i na prijatelje. Pazite, dobro, on je koristio to partneri i prijatelja. Ja bih sve to nazvao partnerstvo zbog obostranog interesa. Da. Prijateljstva u diplomatiji i politici nema. Prema tome, postoji interes. Ja ću opet samo jednom rečenicom da pomenem čuvenog Kissingera, jer pravite, ja sam bio u Njujorku kad je i on dolazio, a pročitao sam gomilu njegovih knjiga. On je jednostavno rekao, kad vi imate svoj interes, pa kad dođete sa drugim da razgovarate, ne možete vi da kažete, pazi, ovo je moj interes i doviđenja. Ne, nego daj da čujemo i tvoj interes. E, pa onda ovako, od mog interesa ja ću da povučem to, ali ti da povučeš nešto što meni ne odgovara. Drugim rečima, najvažnija stvar u politici i diplomatije je da poklopite interes. A to ne znači da će svako da dobije 100% što traži, niti da gubi 100% što traži. On je najviše učinio za diplomatske odnose Amerike i Kine, tako? Zašto mu je Kina bila u fokusu? Nisam razumio. On je najviše učinio Kissinger za diplomatske odnose Amerike i Kine. Zašto mu je baš Kina bila u fokusu? Pa kako da nije bila kad je podržavala Vijetnam protiv Amerike. Prema tome to je jasno bilo, u to doba je to bilo. On je, kako bih vam objasnio, on je pametan čovjek. Ja mislim da je on političar 20. veka, koga niko nije prevazišao, jer on je zagovorio mnoge stvari od balansa snaga preko odvraćanja i svega, što se debelo poštuje danas. Znate, prema tome, on je shvatio onda još koji je gigant Kina i da se sa njom nije igrati u smislu, ne mislim ratno-vojno, od toga nema ništa, nego čisto na ekonomskom planu. I Amerikanci sad vide šta je Kina postigla i šta je Kina na ekonomskom planu. Da. A znate šta, ko je dobru ekonomiju ima, taj je sa mnogo aspekata jak, veoma jak. I normalno on je, kažem vam, on je, naravno, teško je reći vidovit, ali je čovjek koji je razmišljao. Dobro, bio je vizionar, svakako ispred svog vremena. On je bio vizionar i imao je, kako bih rekao, jedan pristup, ali taj pristup je bio, kako da kažem, smirivanje i saradnja. To je njegovo osnovno bilo. Treba pročitati njegovu knjigu kad je bio u Beloj kući. Ja stalno citiram jednu njegovu izjavu kad je u pitanju, pošto sad govorimo o nuklearnom ratu. On je rekao ovako, pošto obe strane imaju. Bukvalno je rekao sljedeće. Ako je blef nuklearnim oružjem shvaćen ozbiljno, to može da pomogne. Ali ako je ozbiljna pretnja nuklearnim oružjem shvaćena kao blef, to je gotovo. To je njegova rečenica iz te knjige. To je, pazite, to je u jednoj rečenici ogromna mudrost. Ja mislim da bez obzira koje kako na vlasti s jedne i s druge strane nuklearnog oružja, imaju to stalno u vidu. Da sa tim nema igranja. Hvala vam najljepše. Hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama. A mi smo došli eto i do samog kraja naše emisije. Da, za ovo jutro sledeće druženje zakazujemo sutra, ali tako? Već sutra u 7 časova. Od 7 sati, kada ćemo opet da razgovaramo o aktuelnim temama i vestima. Upravo tako. Želimo vam prijatan dan i vidimo se. Ostanite uz Informer. Odred Vojne policije specijalne namene Kobre obeležio je svoj 46. rođendan. Obeležavanju godišnjice najelitnije vojne jedinice Srpske vojske prisustvovao je i vrhovni komandant generalštaba i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Tim povodom Vučić je komandantu odreda uručio vojnu zastavu. Mi smo Kobre, nečujni, brzi i ubojiti. Izvršavali smo zadatke svuda u svetu. Nisu nas zaobišli ratni sukobi 90. godina. Predstavljali smo vojsku i državu na najznačajnijim takmičenjima u zemlji i inostranstvu. Osvojili smo mnogobrojna priznanja i nagrade. Nosioci smo najviših odlikovanja. Hoću da ljudi znaju, u decembru 22. godine, kada smo očekivali napad na naš narod na Kosovu i Metohiji i kada smo tražili angažman svakog od naših vojnika, jedina jedinica u Srbiji koja se 100% odazvala.
i gde su i oni momci koji mene obezbeđuju na dnevnom nivou iz civilnih odela, iz svakodnevnih vojnih uniformi, istoga sekunda obukli svi ratne uniforme Vojske Jugoslavije, jedina jedinica sa 100% odzivom bile su Kobre. Vučić je najavio i novo ulaganje u vojsku, ali i jedinicu Kobre. Ove neuslovne zgrade uskoro ćemo zameniti novim domom za Kobre, koji ste tražili i koji ćete posle 46 godina, posle 1978. godine dobiti. Plate vojnika u našoj zemlji bit će samo veće. Moći ćete da izdržavate svoje porodice, moći ćete da im garantujete sigurnost. Naredbom Saveznog sekretara za odbranu od 14. aprila 1978. godine formirano je Odeljenje vojne policije za protivterorističku borbu u okviru 282. bataljona vojne policije Jugoslovenske narodne armije, koje ujedno predstavlja preteču prve specijalne protivterorističke jedinice u tadašnjoj JNA. Kroz decenije menjala je naziv, a ime Kobre nosi od 2006. godine.